Ona je sad vrela, jel ne? Ima ljubava nabila možda kako to zove. U ovom videu danas nije burek iz burekđice Forino, nego iz burekđice Almić. Hvala što si mi ispekla burek. Nema na čemu. Znam da ne voliš da me neko drugi hrani, tako da si predložila da mi ti jedan dan spećeš. Jesam. Hvala što si sjetila toga, ne treba meni viljuška, znam ja da si ti kulturna. Prijatno. Hvala Almić. Inače bi kupio 5, a ovdje si ti napekla, otprilike ima 10-ak. Manji su, ali su puni mesom. Da. Tako da ću ja, koliko misliš da treba danas pojesti? Ako sam onih 5, danas ovih 8. Zasućemo rukave, pero, ždero, nastupa. Malo ti staviš luka, jel da? Gledaj krisp Almić. Čuj sad ovo. Almić, od ozdo su vrh, vidio. Čuj ovo. Čuj. Svaka čast, Almić. Prhki su. Prhki. Nisi ti njih nešto mazala pavlakama, sad ima i to ne. Maslacom si ti nešto Maslac i maslo. Ne znam kuda bi ujeo, ovaj ću malo. Ovaj si mi najbolji dala. Jesam. Miršu dobro, Almić. Nije što si ti, ali je što si ti. Ovo je čisto iz privatnih ljubavnih razloga. Narudžba se desila. 100%. Hvala ti, Almić. Nema na čemu. Ja se ne smijem ni pustiti tebi da mi kuhaš. Bili bi svi debeli ovdje. Idemo. Zvuka. Almić. Ne glumiš da su dobri. Jesu dobri, Almić. Čuj zvuk sad. Almić. S obzirom da nemaš neku profesionalnu opremu, samo mojom vernom ga. Imaš oklagiju. Nemam pravu oklagiju. Ja, nemaš tanku. Da, znaš. Dobro je, Almić, ovog luka što imam, nisi pretjerao sa lukom. Mala glavica. Obično žene nabubaju luka da ti bude muka. Luka, mesa, krompira. Ja i krompira da znam. Da. Almić, joj. Kako je dobar ovaj krisp. Ti znaš da ja volim krisp. Volim i ja. Ja, ču sam. Pojedeš ta i taj neki mali i to ti je tu. To ti je jedan. Pa što si mi 3 izvadila? Pojedemo sad 3 pa pregladnim na 3. Ma i 8. Ja sam 8 rekla. Jaj, što zvuk? Šmigaš. Mogu Fiorino ostati bez posla okera. Neka radi. Kako dobre mrve. Ja. Mogu od mi burekđincu odvojiti, ha? Bi. Ti kuhaš, ja jedem. I propadnemo. Odmah. Joj, ove mrve. Napi se malo vodi. Ove su mrve. Joj, mrve. Čips. Nisi otkad burek kucala? Pa nisam. Zaboravi se čovjek, ali znaš ti to sve. Tako sa tom jufkom nisam. A kako je ovo jufka? Pa prava. Nije ona što kupiš. A što one ne mogu? Pa mogu, ali... Nije ono domaćinski. Nije pravi burek. Bosanski, nije pravi burek, da. Moj babo ga ne bi ni pogledao. Ako ga tvoj babo ne bi ni pogledao, to je to. Ovaj bi. Ovaj bi pokušao oteti, ali bil bi se samo da se zna da se razvilo. Moraš uložiti trud, namučit se. Glavni sastojak ljubav. Glavni sastojak ljubavi. Kad praviš pravu pitu, nastaje satima, nestaje u minutu. Oho, Toma. Budem ja od tebe zapričao. Došao za cvećelj. Da, emisija. Koji je ovo dan, 7. 7. dan, mršanje na bureku. Plaće Sava. Još 3. Još 3 dana i onda kao, šta se desilo? Udebio se kilu. Vrhe. Brzo će mi se završiti sad i onda opet čekaj.
Da. Što se meni tiče nekog Forinovog, nema luka, oni su namjerno to, vjerovatno, ali nek s tim me malo stavila. Pa malo promjena. Kako fina promjena. Od luka se prdi. Oho, Znam. ne znam. Vi žene ne prdite, mi vam trubači. U mene truba kad proradi. Mi žene... Ti si mi rekla vodi da se napravim. Malo da, što da ne. Poslušat ću. Ma neš da mi kvari onaj, toliko neš da mi kvari. Ali fino slano. Perfektno me omniš. Evo ga. Šavaj. Kasnije opet. Ajde. Hajde. Mami, Ja bi te volio i da ne znaš kuhat. A plus znam. To je plus vol. Ocrvenila sam se, ne vidi niko. Evo šutio i mrve da pojedem. Ne bavo, puhne ma. Vidi. Samo disciplina, aj poslije. Pričaj. Pozdrav od mene i Almić. Hvala Almić na današnjem predivnom iskustvu. Nemoj čem. Joj, moram malo još ovog Almić, nemoj se naljut, a? Taj je bio moj. A bit će tvoj, enoga tvoje, ja malo tvog Almić, a? Može. Može, jel da? Može sve. Jel da? Da. Da još ono? Nemoj još. Joj!